Strašna noć. Noć je u seocetu voćkica. Sve je mirno. Svi čvrsto spavaju. A neki glasnije od ostalih. Probudi se. Roli. Otkud ti u ovo doba? Idemo u šumu. Usred noći, pa to je opasno. Idemo da tražimo noćne životinje. U tom slučaju potreba nam je hrabri Roli da nas čuva. Hej, neko je upalio svetla! Nije Roli, to su svici. Oni emituju prirodnu fluorescentnu svetlost. Hej, baš kao da neko upalio svetla! Pogledajte, ove ribe su izašle iz vode. Da ih bacimo nazad u vodu da se ne uguše. One mogu da prežive bez vode 2 ili 3 sata. Zovu se južnoameričke plućašice. Pa naravno, plućašice, nisam ih prepoznao u mraku. Ako vas nešto interesuje o divljim životinjama u šumi, slobodno me pitajte. Sećam se kad sam... Roli, šta je to iza tebe? Trnko, molim te, ne prekidaj me. Kao što rekao, kad sam bio u šumi, ja sam... Jao, skinite mi, jao, skinite ga, boli, boli, boli! Gde ćeš, Roli? Roli, hoćemo da čujemo nastavak priče. O, Trnko, gde je sad otišao? Aha! Eno ga tamo! Pođi ti za njim, Trnko, da se slučajno ne izgubi. Da se izgubi? Super, idem! Ha! Nadam se da neće i Trnko da se izgubi. Izgleda da sam ga se oslobodio! Konačno! Trnko, jesi to... Trnko... U pomoć! Juri me veliki neli, debeli medve! U pomoć! Gde su sad svi otišli? Pa brzo pomoć! Uhvatit će me! E, šef, je li počela žurka? Ej, Trnko, pa nije vreme za glupiranje. Izvini, Roli, nisam to da te uplašim. Ma nisam se uplašio, samo sam pebao, U pomoć, u pomoć. Neko ju ne volji. Upravo si, i ne dopada mi se kako to zvuči. Idem da vidim šta se dešava. Važi, Trnko, ja ću ovde da te čekam. Drži se! Stižem! Trnko, nemoj da me ostavljaš samo! Teri, da znaš da imaš tvrd oklop. O, izvinite, nisam vas prepoznao pa sam se sakrio. Jesi li ti vijek u pomoć? Nisam ja, moji prijatelji sve su ih odveli iz jezera. Pa šta se desilo? Gde su otišli? Odvelo ih je čudovište, ono su njegovi tragovi.
A jesi siguran da ti se nije učinilo? Siguran sam, bežim ja pre nego što se vrati. Ej, pa nemaš čega da se plašiš. Ej, trnko, prestani da se kikoćeš i pođi sa mnom. Jao, jao. Nigde ih nema. Pazite, pazite. Gde li su blesani otišli? O, pogledaj reku, nešto nije u redu. Vidi! Ono su veprovi, hajde da ih probudimo! Ej, si normalan, pa da nas pojedu! Samo neka probaju, ha, pa će onda, jedan, dva, evo vam, evo, jau, evo vam svinjete! Eee, vidi šta si uradio, sad bežimo! A? Ba, nisam ja majke mi! E, kako je on raspoložen za žurku noćas? E, šefe, ja sam se taman razigrao, a ti tako. Gde li je ono čudovište odnelo sve kornjače? Petrnko, ćeš da umukneš? Pa moramo da pronađemo čudovište! Petrnko, kad imaš posla sa čudovištem, moraš mudro da postupaš. Ja se ne bojim čudovišta! E, hrabrost nije dovoljna, treba ti mozak! Biti u mračnoj sobi komori, ako su lepe u albumi staviti, svi da ih vide, njima se hvaliti. Molimo vas, nemojte loviti, ova stvorenja moraju živeti. Ne čuvajte ih zarobljene, nek slobodno trče da budu srećne. Hej, vidi! Čudovište, uhvatilo je Paka i Kumbu! Sad ćemo da ga sredimo! Brzo pridrži vrata da se ne zatvore! A kao što rekao Trnko, pored hrabrosti potreban je i mozak, koga ja na sreću imam u izobilju, evo plana. Iskopat ćemo rupu ispod vrata da uđemo u pećinu. Odlično! Počni da kopaš onda. Roli, ovo nije pećina, kopali smo u krug. Primetio sam, Trnko, da ti sve vreme kopaš udesno, e. O, izvini, sad ću opet. Ali sad kopaj pravo. Ej, dobro sam se opet probudio. Igra, igra, Đuska. Super Đuska, šefe. Sad smo uspeli, Roli. E pa naravno, Trnko, i najjače obezbeđenje ne može da spreči velikog Rolija da uđe. Roli, imam osjećaj da nas neko posmatra. E, Trnko, ne dozvoli mašti da te ponese. Misliš, pa mene mašta nešto i ne nosi. Ej, pa kad si u pećini često ti se priviđaju razne stvari, Trnko. Trnko, Roli, ovamo! Roli, Trnko! Evo ih! Zdravo! Ej, pa ko vas je to zaključao?
Ne znamo, onesvestili smo se i probudili ovdje. Pa dobro, a ko ima ključ? Pusti sad ključ, daj mi moj ranac, brzo. Važi! Moram nešto da uradim. Imaš puno stvari ovdje, pak! Roli, šta tu radiš? Donesi ga ovamo. Pa kako uopšte možeš da nađeš nešto u ovom haosu? Roli, zarobit će i tebe! Pa ne brini, sve je pod kontrolom! Jadna moja glava! I mi smo uhvaćeni! Ali ne zadugo. Odakle ti taj ključ? Ispustila ga ona glupa gorila. Kako si pametan, Roli? He, pravo si trnko. Idemo sad da nađemo naše prijatelje. Ha, imamo goste. Divno. Majmus. Upravo ste prijatelji. Često se srećemo, zar ne? Nažalost. Ma ne budi takav. Meni je ovo veliko zadovoljstvo. Ha? Ti si opet počeo po starom. Da! Ha! Pogledajte ovo! Zakačio sam specijalne uređaje na glave kornjača! Užasno! Zašto si to uradio? Pokazat ću vam! Sada su sve kornjače u mojoj vlasti! Kako je to strašno! Nije strašno, nego je divno! Kornjače su programirane da slušaju moje naređenja, a uskoro će izgraditi branu! Branu? O čemu ti pričaš? Kakvu branu? Vidite, voda će da se nakupi iza brane. Kada otvorim ranu, voda će da pojuri i izbrisat će selo Vočkica. Da, da, a onda ću isto da uradim i sa većim mestima, gradovima. I onda ću ja, veliki majmus, zavladati svetom. A sada, dragi moji prijatelji, bit će mi potrebna vaša pomoć da završim projekat. Ne. Da, da, morate da slušate majmusa. Veliki majmuse, tvoja želja je za nas. Tako je već bolje, jel da? Odlično. Eto ga, idemo. Kornjače će da rade, kornjače će da rade. Brže, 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 brže. Tako, tako, neka samo kornjače nastave tako. Rana će uskoro biti gotova, odlično, bravo. Pobjegli su! Kako? Zaključao sam ih. To nije sad važno. Ako se slobodno budu šetali okolo, sve će mi pokvariti sve! Neobično, pa što rade ove kornjače? Vidiš šta imaju na glavi, sigurno im nije prijatno s tim. Ovo mora da je majmustovo delo, trnko, ajde da im skinemo to sa glava. Odlična ideja, Roli!
Trnko, kad si sa mnom, ne moraš da brineš, ja sam uvek pun ideja. A, kako su misli, a? Misle da su mnogo pameti, jeli? Misle da mi sluše branu, ali greše! Brus će ih uhvatiti! A kad ih uhvati, bit će u mojoj vlasti! E, ovo će ne trebati! E, evo ga glupi gorila! Ako ne uspi iz prve, probaj ponovo! Duhovito ananase, a? Da, ali treba će ti više od tog što pića da središ mog brusa, da! O, ne! Moj stomak, jau što me bode! Jau! Šef se opet zabavlja! Jau! Šefe, nikad te nisam vidio tako razigranog! Do sad jedna je smije uništio sve planove, ali nećemo to tek tako proći, kad ga ja dohvatim. Moja osveta će biti užasna. Pokušao sam da ga uhvatim, a nas me udario. Šta je sad s ovim monitorom? Ne radi! Popravio sam ga, idi umij se. Kako si pametan, kako si uspeo da je uhvatiš? Baš lepa velika jegulja. Budalo! Evo ti, budalo! Hoćemo li uspjeti da spasimo paka i kumbur, ali? Pa naravno, ne brini! Ja ću da nadvodri majmu sa trnko! Džince, roli, pojavi! Još ima prženi jalas! Ne brini, šefe, ja sam tu, izvući ću te! Bruse, šta to radiš? Ti si kriv za sve! E, majmo se, vidim da se još baviš svojim starim trikovima, sad i roli tu! Kako se usuđuješ? Uništio si moju divnu branu, a sad ćeš zbog toga da me platiš! E, naprotiv, mislim da ćeš ti da platiš za svoje pokvarene trikove, majmo se! Šta se događa? A ne brinite, prijatelji, Roli vas je spasio. A majmu se nešto boli. Dosta mi je više vas, groznih vočkica! Zašto mi stalno remetite planove? Tvoji su planovi već poremećeni, majmuse. Ura! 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 Prijatelji, bili smo brojčano nadmoćni i opet smo pobedili majmusa. E, pa nisam baš siguran da je tačno to što kažeš. U ovom slučaju sigurno nije. Šta pričaš, Roli? Nas četvoro je pobedilo majmusa. Roli je pobedio majmusa. Jedan je pobedio majmusa, a ne četvoro. O, šta god Roli pričao, najvažnije je da su osujetili majmusov opaki plan.
i za neko vreme ga porazili. U sledećoj epizodi naši prijatelji će teško uspeti da ostanu hladne glave na ledenom ostrvu. Tekst prevela Sandra Gagić. Tekst interpretirali Tijana Kesić, Igor Borojević, Nikola Marković, Saša Kuzmanović. Songove pevale Valentina Marković i Jelena Kovač. Realizacija Nikola Marković. Obrada TV Kanal D.